počeo da vodiš računa o kupanju? Pa, mislim, možda bi trebalo da spereš taj smrad dok je još svež. Okupat ću se u poteku kasnije, a sada moramo da pronađemo te bobice. Dakle, mislim da to nama smeta mnogo više nego što smeta njoj. Trebalo bi da pronađemo te bobice što je pre moguće. Slažem se. Idemo! Moramo. Fuj. Taj miris se baš pojačava. Pričaj mi o tome. Pozvaću Rajdera. On će znati šta da radimo. Zdravo, Chase. Kako protiče potraga za bobicama? Ne najbolje. Everest je srela tvora. Smrad je toliko jak da ne možemo da namirišemo bobice. Odvedite je kod Katie. Potrebna joj je posebna kupka kako bi se otarasila tog smrada. Ali ona ne želi da ide dok ne pronađe